We have city limits here, 2 kilometers on the north, and we had enemy lines here about 1.5 kilometers from here. And you see that's... Dečki, pazite, tu će ovaj dio prema nama. A čujem, je li? Smo vidjeli tebe se daleko. Nešto drugo tamo. Da, vidiš gdje smo. Bog, dečki. Vojno je radno, isto radno. Šta je bilo danas u Osijeku? Jesu šta riješili? Je li bio ovaj? Pa mi smo bili Bili su u Ivanovcu. Bili su kod vas, pa mi smo došli taman kad su oni dolazili. Ne, oni su samo ušli u naše školsko dvorište i izašli. Mi smo kretali k vama, a oni su dolazili, mi smo se priključili njihovu kolonu. I oni su uvatili getvu. Kad su oni došli, promatrači. Oni uopšte nisu ušli kod nas u štabu Antunovcu. Pa to je. Apsolutno nisu ušli. 3 granate pale getva za Ivanovac. Ne, ali to je najveće. Ja mislim da još nije, ali oko 5 će otići. To imamo još sat i po mira. Znači poslije 5 ili imamo... Mi smo sad usred dreka, sad treba izaći van. Sad. Ovi svi se prave fini, tu nas gledaju, dolaze gledat kod da smo jebote bog zoološki vrt ili nešto slično. Svi to neki politici, to mi više. Idemo ja tamo, ajde Gibe. Idemo. Jesmo svi? Gledaju na vici. Aj, Bog, dečki, sretno, Bog. Aj, pusa. Retour à l'abri pour Dragan. Dobro večer. Je li slobodno tu kod vas? Slobodno je. Pa tu se gleda i pravi film. Da, ko svi lijepo živi. Pa to je Robocop 2, jel da? Pa da. Znači nema dnevnika, nema ništa, nego se gleda. Pravi film. A nemate antenu? Pa možete nešto misliti, možete se iz ovoga gornjeg stana spustiti dole. Da spustite se onako. 10 metara kabla je 180 dinara, to nije puno. Ovo je kabla, samo ne znamo koju stanu gore. Pa da, i to je istina. Može se, pa čujte, uzeti se 20 metara se uzme, pa onda se... Već smo mi o tome razmišljali. Da. Ne znamo ko nam je gore. Pa uglavnom probat ćemo, a sad možemo. Možemo probati majstora imate, tako da nešto ćemo srediti. Hrvatski radio, studio Zagreb. Vijesti. Urednik je Ante Bekić. Viš, to je samo prašina, nije to ništa. Tamo na liftu kad sam sad bio gore. Da. Moramo se dogovoriti po hitno, danas je bio kamion za odvez smeće. Aujourd'hui, les bennes à ordures sont passées, mais le camion est reparti à vide. Pourtant, il y a plein de gravats dehors à enlever. C'est la 3e semaine de suite que ça se produit. I već ovo je 3. tjedan. Pa ne dare, oni su trebali doći prošli tjedan, pa vjerojatno se pucalo, pa nisu došli. La semaine dernière, ils n'ont rien ramassé à cause des bombardements, mais les semaines précédentes, c'est parce que les camions étaient déjà pleins avant d'arriver à notre immeuble. Znači sad u petak nije došao, ali je došao danas u utorak i vidio da je puno zemlje i nema kontejnera, nema ništa. Maintenant, il y a près de 5 tonnes de gravats dehors. Aujourd'hui, j'ai appelé quelqu'un à la mairie pour avoir des conteneurs supplémentaires. Mais avant, il faudra bien qu'on s'y mette à 10 pour déblayer tout ça. Pour Miché et sa famille, c'est le dernier repas en commun avant la séparation du lendemain. Pour respecter le couvre-feu, on masque les fenêtres de couverture. Ja za bratu sam samo stavila, nisam grizala. Il est content de partir, il est trop petit pour comprendre ce qui se passe.
La soupe est prête. Vous savez, les enfants s'ennuient, ils se disputent un peu. Tu mangeras plus tard, va regarder ton programme. Attention, tu vas tomber. I onda ćeš taman papati. Les enfants sont nerveux. Ils veulent tout le temps savoir si on part, si on part pas. En plus, ils sont toute la journée à la maison. Quand il y a des bombardements, qu'il faut descendre aux abris, ils deviennent très agités. Il faut tout le temps les surveiller, on ne peut pas les laisser seuls. Si encore on avait notre propre cave, mais là comme ça c'est vraiment trop difficile. Le pire c'est quand il y a des coups de feu dans la rue. Parfois ils tirent à la Kalachnikov, ça nous fait peur. Alors on a décidé que ça valait mieux qu'ils partent. Ajde, pa da čekam i njega, pa da sjedamo zajedno. Ajde, sjedi pa ćemo jesti. Ajde. Da ti jedeš. A ja jedem krvavice. Dobro jedi. Et qu'est-ce que vous ressentez ce soir? C'est difficile. C'est très dur. Mais moi, je vais rester avec les enfants. C'est pour mon mari que ce sera le plus difficile. Papa, il se débrouillera. C'est ça, il se débrouillera. Nadamo se da ćemo se brzo vratiti, da ćemo opet tako zajedno večerati, pa nas to tješi. Sad žuri zbog sredića, on ti popi kavu. Mama, ne više, ja da daći dosadno. Onda se radi iz hospitala. Avec la nuit, les bombardements ont repris, la ronde des ambulances aussi. Čuj, to me slušaš? Ej, me slušaš? Ajde, samo pričaj tamo, važi. Joj što me to boli, ljudi moji! Ljudi moji koji su to boli, ne izdrži. Da, pusti sirenu! Ajde, jel me vidiš? A? Ne vidim ništa. Ne vidiš me? Ništa ne vidim. Jesi zaslijepio? Joj, boli. A? Ljudi, boli me zbog istražiša. U Osijeku živi. Na kojoj adresi? Reci mi, ajde pričaj malo s menom, ajde. Joj, ljudi evo, moji. znam da te boji, ajde reci mi, na kojoj adresi se pričaš? Bosovska. Bosovska? Bosovska, ljudi. Koji broj? Bosovska. Bosovska. Koji broj? Joj. Ajde, sam pričaj, ajde. Nemoj sad mi spavat, ajde pričaj. Joj. Please, ajde, pričaj. Pričaj. Koji broj? Ajde. Bosovska. Koji broj? Bosovska, ne znam ništa. Ajde, pričaj još malo, nemoj sad, ajde. Joj, ljudi, što me boli. Joj, ljudi moji, što me boli. Jebem, ti. Evo. Zavači ga, vate. Dobre. Ajmo sad, ajmo. Ljudi, boli me! Ajmo, brzo, ajmo. Boli me, ljudi moji. Šta, pa to je za... Ma trauma, čovječ. Intenzivno, ma... Pa gore ti rekao. Intenzivno. Joj, što me boli, ljudi moji. Ajmo, amputaciju, odlazam.
Možete mi prestati desno? Ajmo. Ok. Ljudi moji, boli me! Još da ne boli, ljudi moji! Još da ne boli! Pour la famille de Miché, c'est l'heure du départ et des adieux aux voisins. Polako samo. Čekaj. Čekaj, nemoj još ulaziti, pa još ćeš otići do Strine, pa ćeš... Ajde, dobro, kasnije ćeš. Evo. Dobro. Se pozdravite, odoše. Ajde. Idi vodo. A tu je muka malo. Ajde do Strine Darinke još ide ovaj kusni i... Doće ona, vjerojatno. Ajde sad se smeri. Ajde. Doće sad na gas. Ma ništa, neće biti još kako smo Mariškinu brzo sredili. Pusti, ajde. Odi, Veni, hodi. Odi, kad ćemo se kartati, ha? Zašto tako? Zašto tako? Jel? Ne znam da vjerskima ljudi. Ajde, pa da. Ajde si nazva. Idemo. Sjetno. Dobro, ajde se. Dođenja. Brzo ćemo. Pa ide. Odmah ideš, odmah. Pa evo, pola 8 je u 8 idu. Da, ne može drugačije. Još malo obučen. Jebi ga što staviš? Lijepo moj. Keni se ovako se okrije. Ćao, ajde. I onda se vidimo kad ovo prestane, jel? Pročitala nas je nju, pa onda nas izabrala. Dobro, ajde bako. Čuvaj čak kuću. Čuvaj ti sebe, a lako ćemo za kuće kad se vratimo. Ajde, čao. Doćemo brzo. Nemoj niko da rasplakat. Dobro, ajde. Doćemo opet lijepo. Telle était donc la situation à Osiex ce mardi 3 décembre 91.